Pol svima ljudi, ono su novi epizodi, u ovoj epizodi otvarat ćemo čipi kao, to što vidite, otvarat ćemo ga prvo, imamo 4 čipi kao, prvo ćemo da otvorimo ovaj, zato što to nam je jedini velika kifla. Evo ljudi kako ja otvaram, imamo što ćemo ovdje dobiti, i to je broj 12, ovo mi je duplikat, eto, dobili smo broj 12, da stavim tu kifu, stavim ovo, i da vidimo što ćemo dobiti, stavim ovdje kiflice, i to je ličica broj 26, i to mi je duplikat, ljudi. Za sad imamo duplikat, ali dobro imamo još dva čipika, vidimo što ćemo ovdje biti, stavimo, op. Vidim neku dobru. Ne, ljudi, opet duplikat. Broj 27. Ovo nije normalno, ljudi. Kako sam ja čepika ovo kupio. Nadam se da će poslednja bude. Dobra. Sljedeća neka nova. I broj 81. Duplikat, ljudi. Isto. Jao, ljudi, ovo otvaranje je vrlo loše. Loša, ali dobro. Ajmo još jedan čipika dobijemo. Znači 5 čipika. I ovo nam je zadnji. Da vidimo što ćemo ovdje dobiti. I to je broj 5. Duplikat, ljudi. I ljudi, da, to je bilo to od ovog videa. Ja se nadam da vam se sviđa. Ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!